neki olimpijac i neki reprezentativac, onda smo svi na dobitku. Da, kao što je i ministar rekao, sad počinje život bazena i vrlo je teško da predvidimo kakvi su sve troškovi, to ćemo da vidimo u prvoj godini, ali mi smo se trudili da troškovi budu zaista minimalni, zato smo ugradili solarne panele,